Poštovani gledalci, dobroveče. Evo, prvi put imamo čast ovde na televiziji Pančevo po formiranju nove pokrajinske administracije da ugostimo potpredsednika Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine, Damira Zubenicu, visokog funkcionera Srpske napredne stranke. Dobroveče i hvala vam što ste izdvojili vreme i došli u Pančevo da budete naš gost. Dobroveče i zaista mi je zadovoljstvo posle nekih pola godina, ako se ne varam, opet da budem kod vas ovde u studiju TV Pančevo. Evo, kao što sam i najavio, praktično došlo je do kompletne promene i u politici i u svemu kada je u pitanju pokrajinska administracija. Ajmo za početak, šta je ono što ste zatekli? Je li bilo veliki problem? Možda bi bolji sagovornik bio neko iz izvršne vlasti, dakle od sekretara ili ljudi koji su pri kabinetu predsednika pokrajinske vlade, koji imaju nešto bolji uvid u ono što se trenutno dešava u samoj pokrajinskoj vladi, odnosno u izvršnoj vlasti. Mi iz Skupštine Vojvodine smo zaista upoznati u dobroj meri sa svima što se trenutno dešava, ali vrlo rado ću posredovati i pomoći da u nekim narednim emisijama ovde u gostima bude neko iz izvršne vlasti koji će vam dati mnogo podrobnije podatke, verovatno iz sekretarijata i generalno na nivou pokrajinske vlade šta se dešava u ovom momentu. Ono što ja znam jeste da zaista nije floskulo ukoliko kažem da je stanje katastrofalno. Da ono što smo zatekli kao nova pokrajinska vlast jeste i mnogo gore u odnosu na sve ono što smo ukazivali, pa i u ovoj emisiji u prethodnim godinama. I zaista sledi jedan turbulentan, težak period za koji sam siguran da će potrajati neko vreme, ali uz neko iskustvo koje imamo u vršenju vlasti na republičkom i na lokalnim nivoima u većini lokalnih samouprava u Vojvodini, sam potpuno ubeđen da ćemo uspeti da konsolidujemo stanje vrlo brzo i da krenemo da radimo sve ono što smo obećali u predizbornoj kampanji da ćemo raditi. Daću vam samo jedan podatak za početak. Dakle, pokrajinska administracija se sastoji od određenog broja sekretara, zamenika sekretara, podsekretara i pomoćnika. Taj broj funkcija koje sam nabrojao jeste između 100 i 150, u zavisnosti od toga kako koncipiraju sistematizaciju ljudi u pokrajinskoj vladi. I svi su oni postavljena lica, imenovana ili postavljena. Što bi značilo da su ograničeni na tim funkcijama, u principu uvek mandatom, odnosno vremenom trajanja aktuelne pokrajinske administracije, odnosno većine u Skupštini Vojvodine. Nikad do sad se nije desila situacija koja se u ovom momentu dešava u pokrajinskoj administraciji, a to je da su većina tih imenovanih i postavljenih lica u prethodnom sazivu, dakle iz Demokratske stranke i Lige socijaldemokrata, u međuvremenu, odnosno u prethodne 4 godine, sebi pronašla mesto, zamislite, u sistematizaciji u organima pokrajinske uprave. Šta bi to značilo? To bi značilo da mi praktično postavljanjem kadrova, da kažemo, nove vladajuće većine, odnosno skupštinske većine u Skupštini Vojvodine, nekih 100 i nešto ljudi, doduše manje je do sad postavljeno, mi imamo nova zapošljavanja, pošto svi oni koji su do sad bili postavljeni su ušli u pokrajinski sistem. Šta bi to konkretno značilo? Republika Srbija je, dolaskom na vlast Srpske napredne stranke, odlučila da sprovede reformu javnog sistema, odnosno da zabrani zaposlenje na neodređeno, ili što bi se narodu reklo, za stalno, u javnoj upravi, odnosno u javnom sektoru. Zabrana, ako se dobro sećam, je stupila na snagu decembra 2013. godine. Međutim, ljudi iz pokrajinske administracije i ove zaista kriminalne strukture Demokratske stranke koja je uništila sve u Vojvodini u poslednjih 16 godina, njima nije bilo teško da izvrdaju odluku i da nađu zakonsku mogućnost, a reći ću vam i kako, na primere, čovek ode u penziju ili čovek ode u inostranstvo, čovek ode u javni sektor. Tako je. Oni upravo sva ona postavljena lica za koja se pretpostavljalo, odnosno što je uvek ranije bio slučaj, pošto je to politička funkcija, postavljeno lice, oni su našli upravo tim ljudima mesto u sistematizaciji. Mi praktično sad imamo nova zaposlenja u pokrajinskoj administraciji kojima se niko nije nadao. Mi imamo probijanje ili smo na ivici probijanja mase zarada, imamo
zaista jedan težak zadatak koji je pred nama u septembru mesecu, da se formira novi rebalans budžeta koji bi na neki način doveo u red, odnosno omogućio tek početak rada, da kažemo, novopostavljenim ljudima od kojih se očekuje mnogo. Očekivanja građana su velika, sa pravom velika. Mi smo u kampanji i, da kažemo, od 2014. posle onih vanrednih republičkih izbora, kad je postalo potpuno izvesno da Demokratska stranka i Bojan Pajtić neće nastaviti posle sledećih pokrajinskih izbora svoju vladavinu na teritoriji APV, postalo je potpuno jasno i očekivanja ljudi su zaista bila velika i velika su i dalje da Srpska napredna stranka, kad dobije mogućnost da formira pokrajinsku vladu kao što je to i učinila, odmah deluje promptno, dakle, po pitanju svih stvari u svim segmentima društvenog i političkog života u Vojvodini. Ne kukam, ne očajavam, jednostavno samo iznosim činjenično stanje, ali pošto je narod Srbije i narod u Severnoj Srpskoj pokrajini izabrao onako kako je izabrao, i ja se i ovim putem zahvaljujem svim ljudima koji su podržali Srpsku naprednu stranku na aprilskim izborima, gde smo ostvarili rekordni rezultat i osvojili 63 mandata od 120 u Skupštini Vojvodine, samo iznosim ono što je trenutno stanje. Ne tražimo nikakvo ni razumevanje, ne tražimo nikakvo opravdanja, ne spominjemo i ne želimo u ovoj emisiji uopšte da se bavim šta se sve dešavalo u prethodnih 16 godina i koliko su uništili, šta su uništili. Građani na izborima su potvrdili naše reči i zaista pokazali da razmišljaju na isti način kao i mi Srpske napredne stranke. Demokratska stranka je, koja je vladala toliko dugo, poražena do kolena na izborima i ne želimo uopšte da trošimo vreme u ovoj emisiji pričajući o tome. Dakle, na nama je ozbiljan posao, velik rad, rad za koji sam siguran da jedan dobar tim koji je pokrajinski premijer Igor Mirović formirao, dobar tim u sekretarijatima gde ste videli sastav, zaista odabrao je stručne ljude iz oblasti za koje su postavljene, nije politički namirivao kao što je nekada bio slučaj ljude koji nemaju veze, primjera radi s poljoprivredom, za poljoprivredu, nego je nekoga koji ima i tekako veliko iskustvo u poljoprivredi postavio za sekretara za poljoprivredu. I zaista očekujem da ovaj naš tim da dobre rezultate i očekujem da građani vrlo brzo vide veliku razliku, pre svega u pristupu, pre svega u načinu rada, u načinu delovanja, u metodima rada, u odnosu na sve ono što je bilo u prethodnih 16 godina. Ovo što ste spomenuli, to je jako interesantno i sigurno se da je to slučaj ne samo u samoj pokrajinskoj administraciji, nego da je to bio sigurno slučaj u nekim mnogim lokalnim samoupravama, da je Demokratska stranka bila na vlasti, a sada posle ovih poslednjih izbora više nije. Jel postoji neki način da se pod znacima navoda, kažemo, obračunate sa takvim kadrovima koji su mahom u suštini neki paraziti koji pitaju da li uopšte dolaze na posao, nego su eventualno samo našli neko uhlebljenje, odnosno radno mesto. Znam da je to teško, ipak je to stalni radni odnos, verovatno zasnovan, da je to jako teško na sudu i dokazati da li je bilo propusta, ali sigurno da je to jedno veliko opterećenje za sam pokrajinski budžet i za praktično ono što vi sve planirate da radite u narednom periodu. To je pitanje isključivo za republički nivo. Dakle, ja se nadam da će nova ministarka, verujem da ćemo, s obzirom opet na rezultat u Republičkoj skupštini, ove predložene ministre od strane Aleksandra Vučića kao mandatara i imati u narednom periodu, dakle, gospođa Ana Brnarić, mislim da će na veoma ozbiljan način pristupiti onome što je započeto u prethodnom periodu, dakle, sveobuhvatnoj reformi javnog sektora. Ne može skupština, odnosno pokrajinska vlada, ništa da uradi sama, ništa da uradi na svoju ruku. Jednostavno, mi moramo da vidimo generalnom reformom javnog sektora na sva tri nivoa na koji način da efikasnije ustrojimo javni sektor. Naravno da je najveći problem u ovoj državi i to nije nikakvo otkrivanje Amerike, tako da kažem, to što imamo ovo što ste vi upravo rekli, a to je gomilo ko zna koliko i kakvih parazita koji uzimaju redovnu mesečnu platu, a na svoj posao ili ne dolaze, ili dolaze ne radeći ništa, ili jednostavno
toliko natrpani već godinama u kancelariji po pet ljudi gde realno ima posla za jednog, ovi ostali igraju igrice na kompjuter i tako dalje. A da li mi radimo sve što je u našoj moći to da onemogućimo? Da. Ja ću vam reći, evo, u Skupštini Vojvodine gde sam trenutno, je prava revolucija. Revolucija koja podrazumeva da potpredsednik dolazi na posao. Dakle, ne na sednice Skupštine, nego svaki dan da bude u Skupštini. Odnosno, da se uvodi sistem tačovanja, odnosno evidentiranja elektronskog ulaska i izlaska sa posla, što je do sad postojalo, ali nije niko koristio. I mislim da su ljudi iznenađeni. Iznenađeni što bi mogli da dođu na posao i da zarade platu koju dobijaju redovno. I to nije situacija u Skupštini Vojvodine. To je situacija u svim lokalnim, pokrajinskim, republičkim organima. Ne kažem da su svi ljudi neradnici koji rade u javnoj upravi, ne kažem da je svuda situacija jednako loša, ali da možemo biti mnogo efikasniji, mnogo konkretniji, to je, mislim, poznato svima i mi idemo ka tome i sigurno svojim primerom uvek pokazujemo kako treba raditi, odnosno zaraditi svoju platu. Šta je ono što planirate u samom radu Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine? Da li planirate neke izmene u smislu samog zasedanja, u smislu poslovnika i slične stvari? Moram da kažem da je zanimljiva stvar. Gospodin Ištvan Pastor, predsednik Saveza vojvođanskih Mađara, je po prvi put u dva mandata predsednik Skupštine. To se do sad još nije desilo, Skupštine Vojvodine. I zaista moram da kažem da mi, a to ćete se setiti, uzmite naše izjave u prethodne četiri godine, nismo imali većih zamerki na njegov rad. Zaista na mnogo ozbiljniji način od kad je gospodin Pastor 2012. postao predsednik Skupštine, sama Skupština jeste radila. Ja verujem da je potrebna racionalizacija u Skupštini Vojvodine što se tiče broja zaposlenih, neka reorganizacija što se tiče sektora koji postoje tamo i tako dalje, ali što se tiče samog toka sednice, odnosno svega vezano za održavanje sednica, mislim da je gospodin Pastor izuzetno to radio i mislim da će se nastaviti u istom ritmu i u ovom mandatu. Ja ću vam dati jedno poređenje. U momentu kad je gospodin Pastor postao predsednik, dakle u prethodne četiri godine, sednica je imala, Skupština Vojvodine, izvinjam se, imala nekih 50-ak zasedanja. Vi ćete reći, to je vrlo malo, ali ako uzmemo podatak da je pre toga, od 2000-te pa do 2012-te, kada su demokrati imali apsolutnu vlast u Skupštini Vojvodine, bilo zasedanje u proseku 4 ili 5 godišnje, vi ćete videti da je to zaista velik pomak. Nije suština u samim sednicama Skupštine Vojvodine. Suština je u tome kako se izvršna vlast na pokrajinskom nivou, u ovom slučaju pokrajinska vlada, odnosi prema Skupštini. U vreme demokrata je Skupština bila jedan servis, bukvalno kao sektor pokrajinske vlade, gde je vlada obično ponižavala Skupštinu na taj način što gotovo svaka sednica je imala onaj prefiks hitna, koja podrazumeva da se poslanicima u poslednji moment dostavljaju materijali koji nisu obrazlagani, za koji nije bila neka, za neke bitnije stvari, nije bila nekakva javna rasprava koja je uobičajena, nego jednostavno po automatizmu kao glasačku mašinu su gledali Skupštinu Vojvodine kao neko svoju produženu ruku gde ne treba ništa mnogo da se raspravlja, ne treba ništa mnogo da se obrazlaže. Tu su sa većinom gde mehanički izglasavaju stvari koje pokrajinska vlada izglasa na svojoj sednici i to je to. I tako mi je to funkcionisalo nekoliko godina, odnosno, pa mogu da kažem, svih 16 godina. Mislim da će se to malo promeniti. Zaista imamo izuzetnu komunikaciju sa pokrajinskim premijerom i pokrajinskom vladom i mislim da ćemo u interesu građana, u interesu demokratije, ipak na nešto drugačiji i ozbiljniji način pristupati svi svojim obavezama u narednom periodu. Ono što ja mogu skromno da zapazim, ono što se dešava eto ovih prethodnih nekoliko meseci, jeste u Republičkoj skupštini je to već jedan izvestan period, da kažemo, i praksa, ali evo počelo i na pokrajinskom nivou i praktično mogu da kažem i na lokalnim nivoima gde je Srpska napredna stranka preuzela odgovornost, jeste da predstavnici vlasti počinju da brane svoje predloge, svoje odluke, ono što praktično
donose za dobrobit grada Pančeva, što nekad u nekom prethodnom periodu nije bilo, s obzirom da su neke druge stranke vladale u tom momentu. Jer ono, kao što ste sami rekli, praktično su ili odbornici, ili poslanici, ili republički poslanici u nekom ranijem periodu bili samo neka mašinerija za dizanje ruke, a da u velikoj većini slučajeva nisu znali ni zašto dižu ruku. Vidite, 21. vek, a dešavaju se promene u svakom segmentu naših života, tako i u političkom. Današnje vreme je moguće i onaj ko je zainteresovan da prati svaku sednicu od lokalnih skupština, opštinskih, gradskih, do pokrajinske, republičke. Dakle, ko ima želju da se angažuje, da kažemo, iz civilnog sektora, odnosno od zainteresovanih ljudi koji nisu direktni učesnici, kao poslanici ili odbornici, oni imaju tu mogućnost. I to mislim da je dobro. Mislim da je to dobro za razvoj, zrelost našeg političkog društva. Mislim da je to dobro što se tiče i usvajanja nekih demokratskih principa koji su potpuno normalni poslednjih 2-3 veka u razvijenim parlamentarnim demokratijama i mislim da je to dobro za naše društvo. Moram da se osvrnem na to, iako ste rekli da nećete da se bavite nečim što je otišlo u prošlost, ali jednostavno ne, mi u Pančevu jesmo bili taoci deceniju i po, da kažemo, vlasti Demokratske stranke. Imamo praktično nekoliko objekata koji su skadri na Bojani. Eto, na primer, zgrada Zavoda za javno zdravlje, bolnica Pančevačka, koja je u katastrofalnom stanju, o njoj se i nedavno pisalo i, da kažemo, i na državnim medijima. Hala Bagremar, jel očekujete da u narednom periodu nekako ti problemi budu rešeni, makar na neki način na koji će svi građani osetiti benefit, da li s jedne liste druge strane? Najlakše je odgovoriti da, naravno, sve ovo što ste vi obećali će biti urađeno u narednom periodu. Ja ne znam konkretne podatke, odnosno šta je problem, ali znam neke činjenice. Činjenica je da u poslednje 4 godine nije urađen ni jedan kapitalan projekat, ni jedna kapitalna investicija na teritoriji Vojvodine. Znam sa druge strane otežavajuću okolnost koja je paralisala u potpunosti svaki napredak bilo kojeg dela Vojvodine u činjenici da pokrajinska vlast nije želela da komunicira sa republičkom kao ni sa lokalnim vlastima gde je, a to je situacija u većini opština bilo, je Srpska napredna stranka na vlasti. Dakle, kako može bilo ko da očekuje da se bilo šta uradi konkretno ako ne postoji onaj najprostiji kanal komunikacije koji podrazumava neku vertikalu, odnosno republiku, pokrajinu i lokala. Sada će situacija biti upravo drugačija. Što se tiče Uprave za kapitalno ulaganja, to je onaj reformisani, ozloglašeni fond za kapitalno ulaganja ranije. Dakle, onaj fond gde se mnogo toga dešavalo i zaista ne želim uopšte da pričam o tome, nego želim da nadležni državni organi se bave time, odnosno oni vide šta se dešavalo, dokažu i osude na kraju sve ono što smo mi kao političari ukazivali da se dešavalo. Želim da kažem, odnosno da ponovim, onaj deo ekspozea pokrajinskog premijera koji se odnosi na rad budući Uprave za kapitalna ulaganja, koja će zaista se baviti onime što joj je posao. A posao joj je da se bavi kapitalnim ulaganjima. Šta to znači? To znači, poprilično jasno objašnjeno, ali ponovit ću i u večerašnjoj emisiji kod vas, nameru pokrajinske vlade na koji način da radi, jeste da u svakoj godini se uradi 3, 4, 5, zavisi, kapitalnih projekata. Dakle, ne da se u svih 45 opština i gradova započne nešto. Nešto započne ili uradi nešto toliko sitno, doduše ne sitno za, na primer, uzet ćemo Jabuku u vašem gradu, u Jabuci da se uradi ulica od 200 metara. Za stanovnike te ulice, to jeste kapitalan projekat, ali sa nivoa pokrajine to nije kapitalan projekat, odnosno to nije ono čime bi se trebala baviti Uprava za kapitalna ulaganja. Ali jeste, primer radi Banatska magistrala. Te treba da se napravi projekat, da se završe sve pripremne radnje, da se raspiše konkurs i tako dalje i da se krene sa radovima i nešto realizuje. Mislim da je to moguće i to jeste jedno od naših obećanja u ovom mandatu. Dakle, uz autoput Novi Sad Ruma sa tunelom kroz Frušku Goru, uz Banatsku magistralu, uz primar radi Grebenski put gde vidimo i zaista osjećamo potrebu za time razgovarajući sa
opštinama koje su naslonjene na Frušku Goru, dakle za gledaoce to je put, postojeći put koji treba da se rekonstruiše, koji ide vrhom Fruške Gore od svog početka do kraja, dakle nekih 40-50 km ako se ne varam, koji bi bio prvi onaj inicijalni moment za razvoj turizma na Fruškoj Gori, koji je već počeo u nekim delovima Fruške Gore i tekako da se razvija, primer mesta Vrdnik u opštini Irig i tako dalje. Dakle, ima potencijala, samo treba planski i ono što ponavljam, u koordinaciji, komunikaciji, zajedničkom načinu razmišljanja, delovanja, planiranja i rada sa republičkom vladom i sa lokalnim samoupravama i realizovati. Ja sam siguran da postoji dobra volja, ja sam siguran da će način rada koji će doneti drugačije rezultate biti vrlo brzo vidljiv svim građanima i radujem se tome. Šta je sa simbolima Vojvodine i sa zakonom o finansiranju pokrajine? Neko će možda reći da simboli nisu bitni. Neko će možda reći da to nije tema kojom treba da se bavimo previše, odnosno da dajemo prevelik značaj. Ja se sa takvim stavovima iskreno ne slažem. Naravno da je prioritet i da je pitanje svih pitanja podizanje privrede i poljoprivrede, naravno u okviru privrede u Severnoj Srpskoj pokrajini, i da je to, ponavljam, zadatak broj 1 u ove 4 godine. Ali, objasniću vam, a mislim da smo i pričali baš u vašoj emisiji upravo o simbolima koji, ako građani ne znaju, nisu usvojeni u prethodnom sazivu, i evo mogu ekskluzivno, nisam siguran koliko je bilo u medijima, da vam najavim da će u septembru to biti učinjeno. O čemu se radi? Vojvodina trenutno ima simbole iz 2002. ako se ne varam. To je ona nakaradna zastava gde je srpska zastava potpuno izobličena sa neka dva tanka polja, crvenim i belim, a u sredini veliko plavo polje, koje nema nikakvu temeljenje u istoriji, koje nema nikakvu težinu među ljudima koji se bave grbovima, zastavama, heraldičarima, dakle, koja nema nikakvo utemeljenje u istoriji srpskoj. Sa one neke tri zvezdice, dakle, Bojan Pajtić, Nenad Čanak i ostala kompanija su početkom 2000-ih posle takozvane petooktobarske revolucije nacrtala bukvalno, igrala se sa simbolima i nacrtala sadašnju zastavu i izmislila sadašnji grb. To je nešto što niko niti prepoznaje, niti može da opravda ili nađe utemeljenje bilo kakvo u istoriji, a pošto su to novi grbovi, nova zastava nastala, ponavljam, u nekom dogovoru Bojana Pajtića i Nenada Čanka. Mi smatramo da su simboli nešto što tera ljude na emocije, tera ljude na ponos, nešto što nije stvar stranaka, nije stvar politike. Pa ne možemo mi danas, koji imamo toliku podršku, mi da izmišljamo neku zastavu. To se ne radi, ljudi, to nije normalno. Ne može Aleksandar Vučić ili Igor Mirović sad da sednu i da nacrtaju novu zastavu Vojvodine. To nema veze ni sa čim. Mi se zalažemo i ponavljam, veoma sam ponosan što ćemo u septembru već na sednici Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine, siguran sam u to, dobiti simbole koji su bili državni simboli, odnosno simboli pod kojima je Vojvodina 1848. ušla u sastav svoje matice, odnosno izborila se za svoju nezavisnost u odnosu na Austro-Ugarsku. Dakle, simboli pod kojima su naši preci toliko i krvi prolili, i mudrosti političke imali, i kako god hoćete da kažete da Vojvodina bude pri matici Srbiji. Dakle, vraćamo stare srpske simbole i ja zaista jedva čekam da i u kancelariji i privatno okačim zastavu Vojvodine, srpske Vojvodine, i jedva čekam taj period. Zakon o finansiranju pokrajine? Zakon o finansiranju je tema za koju sam siguran da ćemo uspeti u ovom mandatu da je rešimo. A opet, zarad istine i zarad informisanja vaših gledalca, želeo bih nekoliko rečenica da kažem na tu temu. Vi znate da je usvajanjem Ustava 2006. obaveza bila pokrajine da
i Republike, tačnije ne pokrajine, izvinjavam se, Republike, da se usvoji zakon o finansiranju nadležnosti autonomne pokrajine Vojvodine. I to je bila obaveza koja je morala biti sprovedena do 2008. godine. Zbog čega to nije urađeno od 2006. do 2008. Zašto to nije urađeno kasnije, gde je Demokratska stranka imala vlast od predsednika Republike do mesne zajednice, to morate njih da pitate. Šta je logično objašnjenje? Logično objašnjenje jeste to da Ustavni sud je, ako se ne varam, 2013. ili 13. u julu mesecu, jednostavno presudio na taj način određene odredbe iz statuta Vojvodine da su neustavne, odnosno da nisu u skladu sa Ustavom Republike Srbije. To je onih 24, ako se ne varam, jel tako, tačaka iz statuta autonomne pokrajine Vojvodine, za koje se utvrdilo da nisu u skladu sa Ustavom. Da ne širimo priču to što nije pokrajinska vlada poštovala odluku Ustavnog suda, nego pokušavala na svaki način da izvrda tu odluku, primara radi, dobro vam je primar, VANU, takozvana Vojvođanska akademija nauka i umetnosti, gde i Ustavni sud rekao, gospodo, u ovoj državi naukom se bavi samo Srpska akademija nauka i umetnosti. Ne može da postoji još jedna na teritoriji Srbije. Gde su oni rekli u redu, gasimo VANU, i onda su osnovali neku agenciju koju su pridodali slovo K na kraju VANUK, to valjda simbolizuje i kulturu, i na taj način izvrdali odluku Ustavnog suda. Dakle, kako da se donese zakon o finansiranju kad se ne zna šta su nadležnosti? Odnosno, zna se, ali se ne poštuje. Ponavljam, prvo moramo da vidimo šta su nadležnosti, da dobro to definišemo, onda naravno i da donesemo konačno zakon o finansiranju. Ja verujem da će to biti urađeno, siguran sam, u ovom mandatu. Ono što ste takođe i ovde u emisiji, bar mi zajedno smo i govorili o tome, spominjali ste neke projekte malo pre koji bi trebalo da se uradi i za koje postoje ozbiljne namere. Pored toga, govorili smo i o poljoprivredi kao jednom od sigurno stubova razvoja kompletne Vojvodine i Srbije i praktično o pomoći paorima i o navodnjavanju čak zemljišta ovde u Vojvodini. Pa eto, da krenemo od te situacije, da krenemo malo od poljoprivrede. Evo imamo situaciju u Južnom Baratu, pretpostavljam da je situacija svuda tako, ispravit ćete me ako grešim, možda imate bolji uvid nego ja, da imamo mnogo uzurpiranog zemljišta, da su to neki problemi koji traju takođe, da kažemo, decenijama, da je to neko nekome dozvolio i da, kao što možemo da vidimo, da su vlasti, bar ovde u Južnom Banatu, donelo odluku da se konačno stane tome na put, naravno naslanjajući se na politiku vlade Republike Srbije, premijera Aleksandra Vučića, borbi protiv korupcije i sličnim stvarima. Koliko sam upoznat, mislim da jesam upoznat, razgovarajući sa ljudima iz naše stranke koji su zaduženi za Južni Banat, dobio sam informaciju da je na teritoriji grada Pančeva čak 3000 hektara uzurpirano. Jedan od najvećih problema našeg društva zaista jeste poljoprivreda. Jeste sa jedne strane to što stagnira apsolutno sve vezano za poljoprivrednu proizvodnju i da smo na nivou sa početka 20. veka, da na potpuno isti način većina, pogotovo malih, da kažemo, ajde, na primjer, ratara, ako se bavimo ratarstvom, obrađuju zemlju na potpuno isti način kao i njihovi dedovi početkom 20. veka. To nije normalno, kao prvo. To nije dobar način da se napreduje, odnosno da se unapredi proizvodnja ukoliko niko ne želi, pod jedan, da unapredi proizvodnju. Pod broj dva, ukoliko smatra da država mora, primjer radi, da garantuje cene određenih poljoprivrednih proizvoda, iako kad se onda pita, izvinite, a gde u svetu se garantuje cena bilo kojeg berzanskog proizvoda? To nije nigde. I to je jedan problem. Mnogo veći problem jeste ovo što ste vi otvorili kao temu, a to je potpuna korupcija i organizovani kriminal vezano za od izdavanja poljoprivrednog zemljišta u svakom gradu i svakoj opštini. Ja ću reći, u Vojvodini zadužen sam stranački da se bavim Vojvodinom, tako da imam dobre informacije, znam šta se dešava na terenu i dobro je što po prvi put neko se suprotstavlja tome. Kad kažem organizovani kriminal, tu mislim od
opštinskog rukovodstva do tih komisija formiranih za dodelu poljoprivrednog zemljišta na licitacijama, do katastra, od najnižeg činovnika do direktora i načelnika. To je jedan sistem koji je godinama funkcionisao na taj način da niko živ nije mogao da utvrdi kao prvo koliko uopšte postoji hektara, dakle ne pričamo o kvadratnim metrima, nego o hektarima poljoprivrednog zemljišta za izdavanje u određenoj opštini. Niko živ. Konačno, neko je počeo da se obračunava, da uvodi reda. Spomenuo sam naše ljude iz stranke koji se bave Južnim Banatom, za koje znam da imaju velike probleme, velike pretnje, zato što su odlučili da se uhvate u koštac sa problemima. Da stanu na put organizovanoj mafiji koja, ponavljam, ima svoje pipke i u lokalnim samoupravama, i u katastru, i u policiji, i u tužilaštvu, i svuda. A nije problem. Sve imamo crno na belo i krećemo da se obračunavamo sa time. Kada će kompletan državni sistem uspeti da se, da kažemo, očisti od ljudi koji su skloni korupciji? Ja to ne znam, niti mogu da licitiram bilo kakvom, kakvim datumom. Ali sam siguran da u tom smeru idemo. Da pokazujemo da ne može više da se radi kako se radilo. Da imamo hrabrost i nemamo nikakav problem da se obračunamo sa svakim, kogod on bio, ako radi nešto nezakonito. I to je činjenica. 3000 hektara uzurpiranog zemljišta, koje ako pogledamo stari zakon, je podrazumevao neverovatnu stvar. Uletim noću sa svojim traktorom, platim još petoricu, uletim na državnu njivu, zasejem, niko živ te useve ne sme da dira. To je bio stari zakon praktično, karikiram do kraja. Novi zakon koji su kritikovali, sećate se onih plaćenih poljoprivrednika što su dolazili ispred Narodne skupštine, svi sa traktorima od 300-400 hiljada evra. Klasovim, John Deere. Da, tako je. Koji njih, bilo ih, koliko ih je bilo, 20-30, ogromna tako. Snaga. Dakle, to su upravo predstavnici onog krupnog poljoprivrednog kapitala i mafije, slobodno mogu tako da kažem, koji su godinama na račun države se bogatili i stvarali svoje bogatstvo. Upravo oni su se bunili. Bune se i danas. Nije sporno. Idemo korak po korak, polako, čisto, pošteno, u skladu sa zakonom. Zakon nam dozvoljava da ono što je nelegalno zasađeno. Ja ako nisam na licitaciji izlicitirao i platio opštini, odnosno gradu, ovaj hektar, šta god da sam zasejao, ima država da mi skloni. Na moj račun i ja da platim to sklanjanje. I tako mora da funkcioniš. Upravo to krećemo da radimo, upravo to se i u vašem gradu dešava. Meni je poznat slučaj jedino Sombora da je veći broj uzurpiranog zemljišta u gradu Somboru, tamo je neverovatnih 8000 hektara. U većini opština, do duše, to je mnogo manje, ali ne može ni kvadratni metar da bude nelegalno posejan, a da država to ne skine i ne naplati. I siguran sam da idem u tom smeru i siguran sam, ponavljam, u sve pritiske, u sve pretnje, u svu povezanost svih, da ćemo kao država, konačno ono što i pričamo uvek u medijima i u javnosti, uspeti da realizujemo, a to je da nema zaštićenih. Nema zaštićenih, gospoda. Ako radiš nešto nelegalno, za to moraš da odgovaraš. Kraj priče. Evo, mi smo nedavno najavili upravo da ćemo ovih dana krenuti s jednim serijalom koji će se upravo baviti ovom temom. Ne mogu da kažem da imamo pritiske, pošto će se između oslog raditi u jednom interesantnom velikom pančevačkom poljoprivrednom proizvođaču, ali mogu da kažem da nam telefon u redakciji zvoni na svaki 30 sekundi i da se ljudi raspituju baš upravo o kome se radi. Nisam znao za taj podatak i jedva čekam da vidim tu emisiju i želim da pohvalim ljude sa vaše televizije koje je redovno na YouTube. Ja u Novom Sadu ne vidim vaš program, ali na YouTube-u i tekako pratim sve zanimljive priloge koji se ovde prave. Podržam. Ajde malo da se pozabavimo onom što će danas aktualno biti, jeste, pričat ćemo nekom iz uglu, vi ste visoki funkcioner Srpske napredne stranke, mandatar je saopštio svoj kabinet, imena,
ekspoze je u toku. Šta očekujete od nove vlade? Čuli smo od premijera jednu novu energiju, jedno novo zlatno doba koje može da zadesi Srbiju u nekom narednom periodu. Videli smo da nekih ljudi više nema sad u ovom sastavu. Šta je ono što su neki prvi koraci koje vi očekujete da će premijer učiniti po formiranju vlade? Očekujemo da će vlada biti formirana s obzirom na većinu koja postoji. Mislim da bi bilo poprilično, da kažemo smešno sa moje strane, da ja ocenjujem sastav buduće vlade. Apsolutno poverenje imamo u predsednika stranke kojoj pripadam. Apsolutno je već dokazano da je kao premijer ove države uspeo da ovu državu vodi na način na koji ja zaista smatram da je ispravan i drago mi je što su to i građani na izborima prepoznali. Tako da, što se tiče samog sastava vlade, imam potpuno poverenje da je premijer odabrao u ovom momentu najkvalitetniji tim koji može da, da ga prati, tako da kažemo, da ga prati u svemu onome što predstoji. Siguran sam, takođe, opet na osnovu rezultata izbora, kako je narod Srbije odabrao, da ćemo bez problema da formiramo ovu vladu i verujem da će potrajati. Šta nas očekuje? Pa vi morate da znate da nas očekuje mnogo toga što je već započeto. Mi imamo i posetu Josefa Bajdena, ako se ne varam, u narednih nekoliko dana. Znam da će opet za mesec ili dva dana i gospodin Medvedev doći. Dakle, nastavlja se onaj put koji je Srpska napredna stranka trasirala, onaj put ka jačanju ekonomije, privrede i mudrom i pametnom povlačenju poteza vezano za međunarodnu scenu. Mislim da apsolutno imam poverenje da će i ovaj izmenjeni novi sastav, neki ljudi su ostali, neki ljudi su novi u ovoj vladi, pokazati svu energiju koja nam je potrebna i svojim radom, odnosno na svom primaru, pokazivati kako se bori za ovu državu. Ako bih nekog morao da istaknem, ja želim zaista, pošto imam najveća nadanja upravo od onih ljudi iz one oblasti o kojoj smo malo čas pričali, a to je oblast poljoprivrede, gde zaista očekujem najveći pomak, odnosno najveće rezultate. Ja očekujem da će Branislav Nedimović, kandidat za ministra poljoprivrede, ko ne zna, gradonačelnik Sremske Mitrovice u prethodna dva mandata, koji je napravio zaista jedan privredni bum u Sremskoj Mitrovici, na isti način se uhvatiti sa koštac i sa onim što mora biti motor razvoja Vojvodine. Ukoliko, izvinjam se, pridodamo činjenicu da je gospodin Vuk Radojević sekretar pokrajinski za poljoprivredu, čovek koji je sa poljoprivrednog fakulteta, koji je predavač, dakle koji je iz oblasti poljoprivrede, a u isto vreme u prethodnom mandatu na veoma kvalitetan i uspešan način je vodio opštinu Bečej u Vojvodini, dakle koji poznaje i političku realnost, i način rada, i izvršnu vlast. S druge strane, struka mu je poljoprivreda. Zajedno sa ministrom Nedimovićem verujem da ćemo svi zajedno uspeti da napravimo nešto u poljoprivredi što će biti od onoga što je postala najlošija grana srpske privrede, da će postati opet nešto što se zaista može nazvati motorom razvoja. Kad već spomenete poljoprivredu, kao jednu možemo da kažemo sigurnu oblast i jedan deo privrede kompletne naše države je, želim da vas pitam šta očekujete po drugim segmentima kada je u pitanju ekonomija, to je sigurno ono što ljude najviše zanima. Evo, imali smo u julu i suficit koji je čak i veći nego planiranog, mere štednje su donele nesumnjivo rezultate koji su bili potrebni Srbiji. Naravno, Srbiji su potrebni investicije, o tome se stalno priča, konstantno. Koliko su lokalne samouprave u suštini spremne za dovođenje stranih investicija? Mi često govorimo strane investicije, onda se desi da recimo hoće neki investitor da dođe u neki grad, a da recimo da grad nema možda dovoljno komunalno opremljenog zemljišta ili slične probleme sa birokratijom, koje će sigurno rešavati u narednom periodu sudeći po najavama iz lokalne vlasti ovde u Pančevu. Rekli ste suštinu problema. Problem u ovoj državi jeste upravo lokalno. Sve mere koje preduzima republička vlada bi bile još efikasnije, odnosno još vidljivije, odnosno svi ovi pokazatelji koji jesu dobri, a ocenu o tome da li je dobra situacija vezana za javne financije, ne donosi pozicija ili opozicija, nego onaj ko je merodavan u ovom slučaju
Međunarodni monetarni fond i Svetska banka, koji i tekako na vrlo precizan način mogu da vide u kojem smeru ide država. Mnogo bolje bi to sve još bilo da imamo lokalne samouprave na nivou i znanja, i sposobnosti, i, da kažemo, načina rada koji se primenjuje na republičkom nivou. O čemu pričam? Pa evo, vi ste rekli nešto što je meni poprilično uobičajeno, a to je, neću da kažem u svim lokalnim samoupravama, u svim gradovima i opštinama u Vojvodini, ali u jednom delu istih, je potpuno normalna rečenica da predsednik opštine i opštinsko rukovodstvo kaže kad im dođemo u posetu: vidite, meni treba, nama ovde treba samo jedan investitor. Jedan investitor koji će zaposliti 300-400 ljudi i mi smo završili priču. Nama je to dovoljno. Dakle, to je pristup koji nas ubija. Pristup koji nas uništava. Nepoznavanje stvari, odnosno reda stvari, šta je čija obaveza, šta je čiji posao. I upravo iz tog razloga mi smo dobro skenirali u poslednje 4 godine probleme naših ljudi na lokalu i pokušamo da im pomognemo na sledeći način. Svaka opština mora da ima nultu tačku, polaznu osnovu za sve u izvršnoj vlasti, pravljanje, odnosno stvaranje uslova da dođu investitori. Šta to opet konkretno znači? To znači bavljanje konkretnim stvarima, odnosno izgradnjom, opremanjem industrijskih zona. To je nešto što je prepoznato da u nekim opštinama funkcioniše izuzetno efikasno, a u nekim ne postoji. Daću vam dva primera za to. Jedan primer je opština Stara Pazova. I sad će odmah neko da kaže: da, ali Stara Pazova leži na 2 autoputa. Super im je lokacija. To je razlog zbog kojeg svi investitori tamo idu. Ne, to nije razlog. Uz dobar položaj potrebno je sposobno rukovodstvo, koje zna da izgradi i da opremi industrijsku zonu. U opštini Stara Pazova postoje 4 industrijske zone. Nezaposlenost je pala ispod neverovatnih 4%. I u Staroj Pazovi trenutno radi 1700 ljudi iz Inđije i nekoliko hiljada iz opštine Zemun, odnosno iz Batajnice, najviše. I dalje dolaze investitori. S druge strane, opština Šid, ja uopšte ne aboliram nikoga, gde je bio predsednik iz stranke koje ja pripadam, država im ustupi zemljište na autoputu u selu Adaševci. Bukvalno uz autoput, gde se golim okom vidi granica sa Evropskom unijom. Nekim neverovatnim sticajem istorijskih okolnosti je Hrvatska, Evropska unija, a mi nismo. Dakle, vidi se granica sa Hrvatskom. Naše rukovodstvo iz Srpske napredne stranke nije uspelo u roku od 2 godine da se za milimetar pomakne u opremanju te industrijske zone. I dobili su od republičkog nivoa instrukciju da to zemljište vrate u poljoprivredno. Naravno da smo mi reorganizovali stranku, našli potpuno novi tim ljudi koji će se u Šidu baviti i strankom i izvršnom vlašću, pošto je takav rezultat izbora bio da su građani Šida tako odlučili. I evo, već imamo sad najavu dolazak italijanskog nekog investitora, da ne pogrešim, u narednih nekoliko meseci u Šidu. Dakle, imamo opština koji tekako dobro znaju šta im je posao, znaju kako da pripreme teren i privuku investitore, a ponavljam, to mora biti osnovna polazna tačka u svakoj opštini: pripremanje terena za dolazak investitora, otvaranje novih radnih mesta i na taj način započinjanje nekog drugačijeg načina i života u određenoj opštini. Dok neko drugi smatra da je sasvim lepo to što se sve nastavlja u onom smeru u kojem je do sad išlo, a to je da mogu neke tekuće stvari da se rešavaju, da opština živi, i to je to. Ne, moramo svi da promenimo, izvinjavam se, moramo da promenimo svi pristup, moramo svi biti skoncentrisani 24 sata dnevno, svaki dan u godini, na obavljanju onoga za šta smo izabrani. Dakle, ne može se sedenjem, ne može se nekim besmislenim sastancima, uvođenjem nekim fraza, što je samo Demokratska stranka znala šta znače, od akcionih planova, strategija razvoja i tako dalje, što sve lepo zvuči, pročitano iz nekih knjiga, a na terenu
imamo čist lopovluk ili nemamo ništa. Dakle, idemo to da menjamo, idemo nekim potpuno drugačijim pristupom, da merimo rezultate. Mislim da smo u ove 4 godine imali priliku u onim opštinama gde je Srpska napredna stranka, ja govorim samo iz našeg ugla, imala mogućnost da vrši vlast, da vidimo ko na kakav način obavlja, ponavljam, na lokalu koji je najbitniji za razvoj i oporavak ove države, jer odatle sve kreće, a gde nije dobra situacija, da vidimo ko je možda se umorio, taj je zamenjen, ko je pokazao dobre rezultate, dobio je vetar u leđa da nastavi još jačim tempom napred i idemo u provere na kojima smo svi svakodnevno. Dakle, svi moramo da budemo konstantno izloženi proverama, odnosno da se prati rad svakoga od nas koji je na neki način u politici i da na osnovu rezultata se odlučuje sudbina svakog pojedinca. Ne postoji drugačiji način rada. Ja mislim da sam nedavno vašu izjavu pročitao baš upravo iz tog nekog stranačkog ugla da Srpska napredna stranka je sada na, da kažemo, preuzela odgovornost na vođenjem preko 45, ja mislim, opštine, gradova u Vojvodini. Sad ćemo objasniti. Samo još da se nadovežem, pa da ću da... Koliko ste do 2016. godine kao stranka bili taoci koalicionih dogovora u pojedinim opštinama, da kažemo, ajde, bazirat ćemo se na Vojvodini, to je vaš delokrug rada, da kažem. Koliko ste bili taoci da neke stvari možda niste mogli da sprovedete, a hteli ste zarad nekih koalicijni dogovora, da ne kažem, u cenama različitih partija, bilo je tu i socijalista, bilo je tu i demokrata, različitih stranaka. Vidite, politika je takva i naravno da je potpuno normalno ukoliko je neka višečlana koalicija na vlasti u nekoj opštini ili gradu, da je mnogo teže ostvariti sve ono što je planirano nego kad je situacija čista kao što je sad u dosta opština u Vojvodini gde je Srpska napredna stranka sama ima većinu. Ali ne želim uopšte u ovoj emisiji da tražim opravdanja. Ne želim da opravdavam nikoga. Ne želim da opravdavam grad Sombor gde je 11 stranaka činilo koaliciju u prethodnom mandatu. Što nije normalno, nije zabeleženo. I naravno da je teško u tim uslovima imati gradonačelnika koji u principu ima dosta tih nekih manjih koalicijnih partnera koji svako ucenjuje, vuče na svoju stranu, ne postoji uslovi uopšte za rad. Ne želim da tražim opravdanje. Mi smo dobili poverenje na ovim izborima. Vraćam se na prvi deo vašeg pitanja da vam kažem da u Vojvodini postoji, dakle, 45 opština i gradova. Srpska napredna stranka je na vlasti u svih 45. Od tih 45 imamo predsednika opštine ili gradonačelnika u 41. U preostale 4 imamo zapaženu ulogu tako što su ljudi Srpske napredne stranke na mestu predsednika skupštine i zamenika gradonačelnika ili predsednika opštine. Tako da mi smo ovo želeli, mi smo ovo tražili. Mi smo tražili poverenje građana, mi smo želeli da dobijemo šansu i sve uslove za rad. Uslove podrazumevam da imamo na lokalima, na primer, normalnu saradnju sa pokrajinskim nivom sa kojim do sad nije postojao, da pokrajina komunicira sa republikom, odnosno republičkim nivom, što također nije postojalo, i imamo 4 godine da pokažemo šta znamo. Ukoliko budemo radili pošteno, efikasno, ukoliko se naši ljudi pokažu kao sposobni da obezbede bolji život za sve u opštinama gde su dobili poverenje, mi ćemo biti srećni i zadovoljni. Ukoliko situacija bude drugačija, ukoliko se pokaže, što sam siguran da neće biti, da naši predsednici opština rade na isti način kao što su to radili prethodnici, mi ćemo na izborima biti kažnjeni. I tako to treba da bude. Dakle, rezultat je jedino merilo. Rezultat mora biti merilo i mora da postoji onaj osnovni princip koji je u svakoj organizaciji takav da ukoliko radiš dobro, moraš da budeš nagrađen, ukoliko radiš loše, moraš da budeš kažnjen. Kraj priče. Hvala vam što ste odvojili vreme, što ste bili gost televizije Pančevo. Nadam se da ćete doći sledeći put. Hvala vam puno. Uvek mi je zadovoljstvo zaista da dođem u Pančevo i naravno uvek ću se rado odazvati vašem pozivu. Hvala vam što ste nas pratili. Ovo je bio Damir Zobenica, potpredsednik Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine i visoki funkcioner Srpske napredne stranke. Ostanite dalje uz televiziju Pančevo.